Gudački i kvartet Intermezzo, naše gošće ovoga jutra. Dobro jutro, sa nama jutro. Milena Rajković, a tu su i ostale članice, samo da ih pomenemo naravno. Svetlana Mandić, Milena Martinov-Stojković i Milica Jakšić. Dobro jutro, dobrodošli devojke. Svi ste održali koncert. Jeste, održali smo koncert u jednom jako zanimljivom klubu Geca Disco Steker na Dorćolu u Beogradu i veoma smo zadovoljni, jako možda malo delujemo umorno, ali atmosfera je bila jako dobra i što je najvažnije, odziv publike, odnosno naših prijatelja koji nas prate već 13 godina je bio jako dobar. A tome se odluči koliko ste u stvari dobri i zanimljivi ljudima koji vas slušaju, je li tako? Pa jeste, pre svega zanimljiv te repertoar. Pre 13 godina smo, mogu da kažem, bili pioniri u tome da negde na gudačkim instrumentima pokušamo da predstavimo, prezentujemo muziku koju u stvari privatno slušamo, to je pre svega neka rock muzika. I kaže prilike da ste izveli preko 500 koncerta. Pa možda je taj broj, jeste, možda je taj broj i veći, ali eto možda zvanično 500 koncerta od Exita do pravih koncertnih dvorana, do nekih klubskih prostora, tako da dosta iskustva. Dosta ljudi vas zna i slušaju uživo u vama. U svakom slučaju, vaš repertoar se uglavnom svodio do sada, da kažemo, na neku stranu muziku, ali od sada nešto novo ubacujete. Pa jeste, evo vreme je da i mi, da kažem, okrenemo se nekim novim idejama i to je upravo sada u planu. Neka trenutno aktualna domaća alternativna scena, to će biti izazov za nas i naravno gledat ćemo da svi ti aranžmani budu obogaćeni i učešćem nekih gostiju. Gde vas gledamo idući put? Biće vremena da najavimo, sada smo u fazi pripreme novih aranžmana. Jel zapevate nekada, pomalo? Retko. Retko? Dobro, znači ponekada, u intimnom društvu. Da. Hvala najlepše što ste bili naše gošće ovog jutra. Šta ćemo čuti sada? Čućemo Love Will Tear Us Apart, Joy Division. Hvala vam najlepše, izvolite. Dakle, Intermezzo kvartet. Intermezzo.